kako smatrao prijateljem, 5 mjeseci sam se družio s njom. Na kraju se, nažalost, ispostavilo da mi nije prijatelj, da mi je izdala, da mi je iskoristila, da me prodala za sitno i da eto, me nikad nije smatrala prijateljom. To mi je jako bilo teško prvenstveno da priznam sebi. Na sve načine sam pokušao da nekako sebi napravim neku bajku u glavi da kažem da to nije istina, ali na kraju, mislim, kad mi je vređala majku za Božić, kad je niz uvreda iznala i na račun moje porodice, na račun mene, jednostavno ne želim više da budem prijatelj sam sebi, za prijateljstvo je potrebno dvoje. A što se tiče, sada, ko je meni prijatelj ovdje? Da, šta ti misliš ko je onako tebi iskreno ovdje? Joj, pa to je iskreno jako teško pitanje. To je iskreno jako teško pitanje. Ja se s ovim osobama družim, a sad generalno da je neko meni prijatelj, prijatelj, kao što mi na primjer Aneli bila prijatelj, ja sam se s njom družio non stop i provodio vrijeme non stop. Ovdje osobe mogu da im budu drage, manje ili više, a sada prijatelj. Eto pa... Sad iskreno, toliko to, gledalci su me totalno uzeli. Pa... Evo, sa Sarom Arbeljom sam u okej odnosima. Nije mi prijatelj, ali mi je uvijek tu kad mi je loše i kad smo imali te neke nervne slomove, blaže varijante, zbog Aneli, kad mi se Aneli podsmijevala, kad sam tada da izađem odavde, bila je tu s mene. Jesam, da. I to ne mogu da zaboravim. I na žurci uvijek je tu kad igram sam, da mi priđe da igra sa mnom. Na tome je hvala, eto, prilazila mi u par situacije kad mi je bilo teško. Tako da, eto, Sara Arbelja mi je draga osoba. Ide ka tome da mi bude prijatelj, a Aneli mi nije prijatelj, to se na kraju upostavilo. Ok, hvala ti Uroše, ali moramo da idemo dalje. Pitanje za Munju. Munjo, vidiš da se Matora jedva oporavlja od svega što joj je snašlo. Misliš li da je ok da joj se udvaraš i predlažeš drvetu ljubljenje sa njom samo kako bi dobio pivo? Matora joj ne treba sprdnja, već neko ko će iskreno voleti. Da, slažem se sa tim. U stvari ne slažem se sa tim da nisam trebao na taj način. Da, mislim i tekako da sam trebao da priđem na taj način, da se zezamo, da zaboravi na neke stvari. Vidjeli smo tokom tog zadatka, da kažemo posle, da Matora stvarno nije u situaciji da da se zeza. Znači, ja sam odmah odustao, Vanja je bila pored mene videla, ja sam rekao, ipak nije to to zarad zadatka, zarad piva da se zezamo, vidimo da nije u dobrom stanju i odmah sam odustao. Mm-hmm. Naravno, mislili smo da će da dođe do toga da se zezamo, da se smemo, to jest da se ona zeza i sme, ne postoji mogućnost, vidim da je itekako u lošoj situaciji, tako da sam odlučio i posle sinoć, ljudi, posle sinoć onog osuđivanja non stop nekog da neću više ni da komentarišem, ni da joj govorim šta je dobro za nju, šta nije. I kao prijatelj, mi nismo prijatelji, mi smo reality kolege, ali kao nekoj dragoj osobi ne želim uopšte više da dajem neke savete. Eto, nisam možda kompetentan zato što je i tekako u lošem stanju i to sam video tek tokom žurke kad smo probali da napravimo neko zezanje, da stvarno nije u toj situaciji da se zeza i to je to. Ok, Matora, jel misliš da je Munja možda nepromišljeno reagovao u toj situaciji kad je otišao i predložio tako? Znaš šta, ja sam se začudila zato što mi je... Nije nepromišljeno. Išli smo na to da napravimo zezanje, ovo ono, nije nepromišljeno bilo. Znači... Ova priča, šta je problem? Ali ajde šapućite da bi mogli njih da čujemo. Šta je problem? Smijete ga, šta je problem? Jedino izvinite, vaš ispred nije bila loša namera. Evo ja priča, šta je problem? Šta je problem, šta? Možda se voli honora, šta? Pa budi se šta? Morate da šapućete, ja vas čujem do ovde. Voli me koperuš, voli me kule. Nije bila loša namera, ali ja sam se stvarno potrudila i tu da budem sa njima, da ne odem odmah sa žurke, jer nije situacija, ja se nosim tako da mogu sada da igram, da skačem ili nešto, razumeš, da se zezam, nije situacija prosto takva, ne osjećam se tako kad budem se osjećala kako ću raditi. I onda me je začudilo još i Vanja, još i Žana, a nije mi bilo, čak i da nije mi bilo do zadatka, niti do bilo kakve sprdnje, ali stvarno vide, odmah je prekinuo i to je to. A prekinuo i ja sam odmah. Odmah sam, čim smo vidjeli njenu reakciju, to jest ja kad sam vidio, ja sam odmah iz tog momenta nisam ni inicirao ni na čemu, zato što sam shvatio da je stvarno u lošem psihičkom stanju. Pa da, stvarno je bilo zezanje, samo da se nemo misli. Da. Okej, Mijona, pitanje za tebe. Da bi nam svima bilo lakše shvatiti i prepoznati